Ladies and gentlemen, Your Excellency, distinguished guests, it is my privilege and my honor to bid you welcome this rainy evening and to ask you kindly to let me speak in Serbian since the English is not the language of Mexico, and it would be almost, from my standpoint, impolite that I do not speak in Spanish, unfortunately. Poštovani, dragi prijatelji, uvaženi gospodine ambasadore, dragi predstavnici ministarstva, izuzetno mi je čast i zadovoljstvo da mogu jutros da učestvujem i da ponudim najviše moguće domaćinstvo za jedan ovakav događaj koji nam pruža priliku da otvorimo pogled malo šire, da pogledamo svet malo drugačije i da shvatimo da su važni zadaci razvoja znanja pred nama. Ovo je baš mali događaj, pada na godišnicu otvaranja ove biblioteke. Juče smo otvorili jednu izložbu koja prati istoriju građenja i uspostavljanja ove institucije. I danas želimo da pokažemo kako je ta širina sveta koja je bila prisutna u samom začetku ove biblioteke. Nemojmo zaboraviti da je Carnegie fond pomogao hiljade biblioteka i podigao tri važne biblioteke u Evropi posle Prvog svetskog rata. I da je čineći tako otklanjao nedostatke ratnih sukoba i gledao da prevaziđe protivrečnosti koje postoje, eno i produkte. Tako da je ova biblioteka neka vrsta spomenika ne nekom lažnom pomirenju ili pristajanju na ono što se ne sme pristati, nego ovo spomenik tome da se u budućnost ide tako što se u budućnost gradi, a ne razgrađuje. I mi smo juče tome posvetili sad naš radni dan, iduće godine ćemo prikazati drugi aspekt naše istorije, a 26. godine i koristim priliku da najljubaznije pozovem naše ugledne goste. Postavit ćemo 100 godina Univerzitetske biblioteke u Beogradu, 100 godina ovog zdanja i ovog formata. A ako se bolje zamislimo nad tim, napustim i čak i to da tvrdim, onoga časa kada je Sveti Sava zasnivao srpsko školstvo, on ga je zasnivao na knjigama, dakle na biblioteka. Na tome naše obrazovno bibliotekarstvo traje onoliko koliko je naše osjećanje identiteta. I mi ćemo koristiti priliku da to istaknemo i da se podsjetimo na dužine trajanja, koje dužine trajanja nekada obezbeđuju zrelost nacijama i državama, a ova mala i namučena Srbija tako vrsku zrelost i ne samo što potrebuje, nego je neophodno. Ideja znanja, ideja širenja sveta, ideja ravnopravnosti, uzemne saradnje, bliskosti, ideja otklanjanja kolonijalnih posljedica, osvajačkih i drugih ratova, ideja otimačine, koju nećemo ulaziti do kraja, ali koju u ovoj prilici, kada su tu Srbija i Meksiko, mi jako dobro razumemo i znamo što to znači. Sve te ideje su mučno i bolno nasljeđe naših istorija, i nešto što je 21. vek, a trebalo je još i 20. namenjen tome da to se prevaziđe iz prezidenta toga. Mi zato mislimo da ova kinjata, što se meni čini beskrajno dovoljno. Ja sam čovjek koji se bavi knjiženošću i ja u ovom vidim neku vrstu metafore i vidim u ovome neku vrstu načina da pobegnete iz diskursa strogog i racionalnog disciplinarnog znanja. Tako da ova pinjata u kojoj smo hteli da budemo bliski, da budemo kao delići, kao sastojci te pinjate stisnuti jedni uz druge i izmešani. Ova pinjata je jedna takva vrsta metafore bliskosti daljina, prevazilaženja problema, prevazilaženja prošlosti. Književnost se rađa u tom trenutku kada jezik počne da pokazuje ovakve sposobnosti. Jedna istraživačica, ako se ne tako da nazovem, koja je kod nas manje poznata, Olga Freidenberg, pokazala je da je u samom korenu grčke kulture postojao jedan trenutak kada su reči koje se koriste za imenovanje žitarice i njihovo prerađivanje počele da dobiju preneseno značenje. Dakle, trop i poezija i književnost rađaju se onoga trenutka kada imenici koje koristite za svakodnevni život počnu da dobiju još jedno novo značenje.
ja hoću da vidim ovaj ponjati, ovaj događaju, ovaj prostorni znanje, ovaj prostorni razmene, ovaj prostorni kulturni komunikacija i jedan takav momentum koji je dakle povezi stvaralačku snagu i domenu nauke, domenu saznanja, domenu univerziteta, domenu bibliotečko-informacijalnih aktivnosti, domenu diplomatije i sistema razmene, unapređuje i ideju u susjed. I bio bih licemer kad ovo ne bih rekao, a bih za moj ovo da svačim na pravilan način. Dopustit ću sebi da izrazim zahvalnost državi Meksiku, vladi Meksika, što juče se izdržala od glasanja. Hvala vam najljepše što ste gledali. Excellency, it is my privilege to ask you to say a few words to this occasion. Thank you. Good morning. So, unfortunately, I cannot speak Serbian yet. I hope that eventually I might be able to speak Serbian. So, if you allow me, I will start these very brief remarks in Spanish, because even I know that many friends in Serbia, they like to speak Spanish. Well, Mexico and Serbia, today we are celebrating 70 years of diplomatic relations. So I will start some comments about what is the meaning of this. Bueno, queridos amigos, México y Serbia están hoy de fiesta porque festejamos precisamente 78 años de relaciones diplomáticas ininterrumpidas. Dragi prijatelji, Meksiko i Srbija danas imaju jednu veliku proslavu. Slave 78 godina od uspostavljanja diplomatskih odnosa i dozvolite mi da kažem i istaknem neprekidni. I además, me da mucho gusto estar en la celebración de la existencia de la Biblioteca Universitaria aquí en Belgrado. Son fechas que coinciden y que de alguna manera también nos acercan más a México y a Serbia. Veoma mi je drago što sam danas prisutan ovde, pogotovo što je to jako bitan dan za biblioteku, kao i za nas, i time dokazujemo koliko nas ovi datumi povezuju i koliko smo mi još bliži. Mi profundo agradecimiento al director de esta gran institución, al señor Alexander Jacob, por tenernos hoy en esta importante fecha, tanto para México como para la biblioteca y para la relación entre México y Serbia. Želim da se zahvalim gospodinu Aleksandru Jerkovu što nas je primio danas i što slavimo zajedno ovaj bitan datum za vas i za nas i time jačamo odnose između Srbije i Meksika. Quiero agradecer especialmente a un gran amigo de México, que ha trabajado muchísimo para impulsar estos vínculos culturales, estos vínculos académicos, que es nuestro gran amigo Adán Sofronievich, por estar aquí con nosotros y muchísimas gracias por ese apoyo. Specijalno želim da se zahvalim našem velikom prijatelju koji nam je pomogao više puta da promovišemo našu kulturnu saradnju, naše aktivnosti i uopšte taj odnos između Srbije i Meksika. Hvala vam puno na nas. También quiero reconocer la presencia del director para las Américas del Ministerio de Asuntos Exteriores de Serbia, el señor Bojan Dreskovic. Gracias por estar aquí. Želim da se zahvalim gospodinu Bojanu iz Ministarstva spoljnih poslova Direkcije za Ameriku što je došao i uveličao svojim prisustvom ovaj događaj. I a una gran artista, que es, yo diría, a veces más mexicana que Serbia, que ha contribuido enormemente a las relaciones de amistad, de cultura y de entendimiento, a la maestra Lepa, que está aquí con nosotros, querida Lepa, muchas gracias. Ella es recipiente del máximo honor que el gobierno de México otorga a un extranjero. Ella es recipiente del Águila Azteca. Želim da se zahvalim našoj velikoj prijateljici, za koju smatram vrlo često da je više Meksikanka nego Srpkinja, profesorki Lepi, na svom prisustvu. Hvala vam što ste došli. I gospođa Lepa ima najveću nagradu koju može da da meksička vlada
nekom umetniku za pomoć. Bien, pues qué mejor fecha y qué mejor lugar para nosotros como Embajada de México de celebrar estos 78 años de relaciones diplomáticas que presentar esta colección de libros como una donación a la biblioteca, como una expresión que va más allá de los aspectos oficiales y protocolarios y que con este interés queremos acercar a nuestras comunidades mucho más de esa amistad que tenemos entre mexicanos y serbios. Našim prisustvom danas na ovim bitnim datumima, kada mi želimo da prikažemo i doniramo ove knjige biblioteci, samim tim želimo da povežemo još više naša dva naroda. I ovo mesto, ova biblioteka, ne postoji bolje mesto na kojem bismo mogli da proslavimo tako bitnu godišnicu za nas. Esto es un ejemplo real, esto es un ejemplo concreto. ¿Cómo hemos logrado establecer este entendimiento entre nuestras sociedades a través de la literatura, a través de la traducción de más de 40 obras de autores mexicanos actualmente traducidos al serbio? Ovo vam je pravi primer, plastični primer, kako ta saradnja, ta veza koja postoji između naših naroda, preko književnosti, preko prevoda. Imamo više od 40 prevoda meksičkih autora na srpski. To je upravo dokaz naše saradnje, naše povezanosti. I quiero agradecer también en este aniversario importante, que es un reconocimiento a los lazos que nos unen, a todos aquellos traductores, a las casas editoriales que han promovido precisamente estas traducciones que nos permiten acercarnos a través de la literatura i de obras literarias al pueblo de Serbia. Želim također da se zahvalim svim prevodiocima, svim izdavačkim kućama koje godinama rade na ovim prevodima, na promovisanju ovih knjiga koje ujedno dozvoljavaju da se naše dve zemlje približe svakim danom sve više i više. Bien, yo quisiera comentar brevemente, recordar más bien, México y Serbia han estado unidos no solamente por 78 años, tenemos vínculos desde muchos años antes, pero esta es la formalización de un aniversario en donde ambos países decidieron oficialmente mantener sus relaciones. Danas mi obeležavamo 78 godina od kako su uspostavljeni diplomatski odnosi između Srbije i Meksika. Međutim, mi imamo dokaze da postoji povezanost naših zemalja mnogo, mnogo ranije, ali ovog datuma je odlučeno da se ozvaniči naša povezanost i naše prijateljstvo. I en lo personal, yo quisiera recordar un capítulo de mi vida profesional y mi vida personal. Yo estuve aquí en 1991 a 1994 y fueron periodos complicados y fueron periodos en donde nosotros sentimos el sufrimiento al igual que muchas otras personas en esta región y particularmente con el pueblo serbio. Želim da istaknem jedan deo svoje biografije, svog privatnog života. Ja sam ovde boravio profesionalno od 1991. do 1994. godine. To su godine koje su bile izuzetno teške za vašu zemlju. Ja sam uspeo da vidim, da osetim sav bol, svu težinu koju ste morali da prolazite. I recordar también que México nunca cerró las puertas de su embajada desde que las abrió por primera vez. Hemos acompañado al pueblo serbio en procesos históricos difíciles, complicados y dolorosos, pero siempre hemos estado aquí, hombro con hombro. Želim da kažem da Meksiko nikada nije zatvorio vrata svojih kancelarija. Kroz sve te godine, kroz sve te patnje, uvek smo podržavali Srbiju, uvek smo saosećali sa vašim bolom, uvek smo bili uz vas rame uz rame. Nosotros estamos convencidos que los verdaderos amigos pues están en las buenas y en las malas. Mi zaista verujemo da su dobri prijatelji uvek tu i u dobru i u zlu. Por ello,
México seguirá apoyando la integridad territorial y la soberanía de Serbia sobre la provincia de Kosovo y Metohija, conforme a los principios de nuestra política exterior, así como del derecho internacional. México će nastaviti da brani teritorijalni integritet i suverenitet Republike Srbije, a vezano za Kosovo, kao što je i do sada činio. Nosotros queremos contribuir a un elemento importante de una reconciliación general en momentos complicados en la región, y es por ello que ayer también manifestamos una abstención, dado que nosotros consideramos que estos procesos deben enfocarse de otra manera y de una manera más real y que responda a las condiciones que actualmente prevalecen en la región. Spoljna politika Meksika potpuno podržava sve ove odnose koji postoje. Stoga želim da istaknem da je Meksiko juče na svom glasanju glasao uzdržano upravo zato što mi verujemo da se problemi, teške situacije, teški odnosi koji postoje rešavaju drugačije, realnije, ne na taj način na koji se smatra. Quiero concluir con un deseo para que estos primeros 78 años de relaciones diplomáticas nos permita seguir en un camino de cooperación mayor, en un camino de mayor entendimiento y de mayor acercamiento entre nuestros pueblos. Al final del día, la amistad entre México y Serbia es lo más importante que debemos promover. Muchas gracias. Imam jednu želju za prvih 78 godina našeg prijateljstva. Želim da se isto nastavi dugi niz godina, da naša saradnja bude i dalje jaka kao što je od uvek bila i želim da zaista to nastavi u pravom smeru i da nastavimo da budemo prijatelji koji smo od uvek bili, Meksiko i Srbija. Hvala vam. Hvala vaša ekscelencijo na zaista govoru koji pokazuje jedno pravo prijateljstvo i jedno pravo prijatelje Srbije koje ovde imamo sreću da bude ambasador jedne velike i važne države. Poštovani i uvaženi direktore, gospodine Jerko, poštovani gospodine Cvetkoviću i uvaženi vaša ekscelencijo, dragi prijatelji, kolege, ja ću iskoristiti ovu priliku pre svega da se zahvalim, jer juče je bio jedan izuzetno težak dan za sve nas, za Srbiju, i moram da počnem od toga da se zahvalim i lično gospodinu ambasadoru i meksičkoj vladi i narodu Meksika na jednom stavu koji su juče iznali na najvišem telu međunarodne politike, gde su nedvosmisleno podržali Srbiju u okvirima u kojima je to bilo moguće i primereno, i zbog toga zaista veliko hvala od srca i u ime naroda Srbije. Hvala. Danas smo se okupili povodom jednog lepog dana, 78 godina diplomatskih odnosa Srbije i Meksika, u želji da ne samo proslavimo ovo zajedno, ne samo da se podsjetimo da ovi diplomatski odnosi traju jako dugo, a da odnosi naše dve države i naroda traju mnogo duže, skoro duplo duže, 144 godine je, čini mi se, najstariji članak koji smo pronašli u srpskim novinama, a koji govori o Meksiku, već i da započnemo nešto novo, da otvorimo jednu novu stranicu u odnosima, malu, ali čini mi se važno. To je prva pinjata meksičke nauke i kulture u Srbiji. To je mesto na kome građani Srbije mogu da dobiju informacije o nauci, o kulturi Meksika, da se informišu, da pozajme knjige iz naše biblioteke, i želim da se zahvalim vašoj ekscelenciji na poklonu koji ste danas uručili našu biblioteku, koji ćemo spojiti sa knjigama koje biblioteka već ima u Meksiku i izdvojiti ih na ovo posebno mesto, pinjatu meksičke nauke i kulture.
A takođe bih želeo i da najavim da ovo neće biti samo jedno mesto koje je to otvoreno da bi mi danas imali o čemu da govorimo, već da je to jedno mesto koje će da živi. I mi ćemo već 11. jula imati otvaranje izložbe Meksička nauka, koju ću ja danas ukratko najaviti sa samo nekoliko podataka, a u želji da u narednom periodu ova izložba putuje Srbijom i da otvaranjem ove izložbe i u drugim gradovima u budućnosti približimo nauku Meksika našem narodu, pre svega našim naučnicima, istraživačima, ali i celoj populaciji Srbije. Znate, kad kažemo Meksiko danas, samo su pozitivne reakcije, samo su pozitivne asocijacije, emocije, prijateljstvo zaista sa Meksikom može se osetiti na svakom koraku u Srbiji, kada izađete na ulicu, pitate ljude, svako će imati nešto lepo da kaže o Meksiku. Evo i ja sam se iznenadio koji pratim tu situaciju i znam stav da vi u Beogradu imate radnju koje pravi pinjate. Zamislite, evo ova pinjata je napravljena u Beogradu za dva dana. I to je mala ilustracija i mali dokaz toga da zaista to prijateljstvo živi. I ono što mi želimo u narednom periodu je da dopunimo to, da to obogatimo jednom slikom o meksičkoj nauci, koja nažalost nije dovoljno meri prisutna u Srbiji. Kada kažete Meksiko, svi misle na lepe stvari vezane za kulturu, za lepe stvari vezane za turizam, sve više za lepe stvari vezane za privredu. Ali mi želimo da ovo dopunimo i lepim stvarima, lepim asocijacijama o meksičkoj nauci. I u tom smislu pripremamo izložbu kao prvu aktivnost ove pinjate u Univerzitetskoj biblioteci, a ja ću vam sada samo nekoliko slajdova prikazati sa statistikama, samo da bih vam dao jednu malu ilustraciju toga što želimo da prikažemo u mnogo više detalja na izložbi koja se priprema. Nauka Meksika je zaista, pre svega Meksiko je jedna velika zemlja, to znamo svi, veliki broj stanovnika, jaka ekonomija, kultura koja zaista ima čime da se pohvali, i onda nije ni čudo da je nauka Meksika među najznačajnijim onima koji daju najviši doprinos globalnim naučnim dostignućima u Latinskoj Americi. Veliki broj institucija naučnika, veliki broj naučnika, i kada saberete sve to, vidjet ćete da je Meksiko se nalazi na visokom drugom mestu od svih latinoameričkih zemalja i da su to rezultati stvarno respektabilni i za svaki ponos Meksika i za nas, prijatelje Meksika, naravno za ponos što imamo tako prijatelje koji su dobri naučnici. Pored ostalog što su veseli, pored ostalog što imaju jako lepu kulturu, Meksiko zaista može da se pohvali ovim dobro statistički, to je pokazano, zaista lepe naučne rezultate. Ja vas neću sada zamarati konkretnim ciframa, to ćete moći pogledati na izložbi 11. jula, ali zaista vrlo respektabilni rezultati i zaista grafovi koji idu samo u vis. Znate, pogledajte bilo koju statistiku o nauci u Meksiku, o otvorenoj nauci, što je svakako ono što je i najvažnije možda, vidjet ćete da je to sve u jako velikom porastu i jako su dobri te statistički rezultati. Koje su to oblasti nauke u Meksiku koje su najizraženije? Poljoprivreda, medicina, tehničke nauke, biotehnologija, ekologija, nanotehnologija, znači ne samo tradicionalne naučne grane, nego i one stvarno koje su na samom vrhu naučnog razvoja globalno. I ako pogledate, vidjet ćete da tu zaista ima vrlo lepih napredaka, vrlo lepih dostignuća. Mi smo počeli da izdvajamo pojedinačne članke koji su izašli u Infofaktor časopisima sa Infofaktorom i koji će, nadam se, konkretizovati ove pomalo dosadne i suoparne statističke podatke ilustracijama koje mogu svakoga da zainteresuju. Znate, svako bi želeo da je Frida Kahlo imala sindrom antipostfoloida. Ja i ne znam šta je to, ali iz ovog članka mogu to da saznam i da se uputim u različite okolnosti života Fride Kahlo koje nisu poznate iz oblasti kulture.
i da dopunim svoje znanje time. Takođe, tu su članci, mnogo članaka o ekologiji, što je nama jako važno u Srbiji. Mi imamo jako, kao što znate, debatu društvenu oko ekologije i jako nam je važno mišljenje prijatelja. Ne onih za koje možda sumnjamo da imaju ovakve ili onakve namere, nego prijatelja, onih koji imaju čiste namere, kao što su naučnici iz Meksika. I kada nam oni kažu da je nešto vezano za biodiverzitet šuma, mi ćemo to prihvatiti naravno i sa naučnog aspekta, ali i sa aspekta njihovih namera i želje da nam pomogu. I u tom smislu izdvojili smo jedan veći broj članaka vezan za ekologiju, zaštitu životne sredine, biodiverzitet. Takođe, ono što je karakteristično za nauku Meksika, to je naravno društveno-humanističke nauke i sve one naučne discipline koje grade na jako bogatoj istoriji Meksika, arheologija, istorija, i to je nešto što je svakako zanimljivo i široj populaciji, svakom građanu Srbije može biti zanimljivo. Na kraju, ono što mi nismo znali i čime smo fascinirani u ovoj prvoj fazi istraživanja u meksičkoj nauci, je nanotehnologija. Meksiko je jedna od vodećih zemalja u razvoju nanotehnologije, ima naučnike koji zaista daju značajan doprinos tome i to je nešto što ćemo mi prikazati na ovoj izložbi i kažem na što smo kao prijatelji Meksika jako ponosni. To je nešto što je u budućnosti, a vratimo se u ovu aktivnost koju smo danas započeli, otvorimo piljatu meksičke nauke i kulture. Vaša ekscelencija, uvaženi gospodine direktore, izvolite da zajedno simbolično otvorimo ovu piljatu i da započnemo jednu novu stranu promocije meksičke nauke. Izvolite. Thank you.